Ćao svima ljudi, Doleksi opet sa vama i dobrodošli u novi klip. Ne znam koliko možete li me čujete zašto sam na terasi i oko mene neke ptice. A prilično je bučno napolju. Ima i životinja, ima i kola, ima svega, tako da ne znam koliko možete li me čujete. Ali svakako, evo me opet posljednje veće pauze. Kao što neki već znaju, a neki ne znaju, počeo sam da snimam za TikTok. Dosta mi je lakše tamo da snijem jer klipovi traju najviše 1 minut. Ne traja mi toliko vremena da se pomučim oko snimanja kao što mi treba oko YouTube-a i snimanje, i editovanje i sve. Ne kažem da je lako snimati za TikTok, ali je definitivno cijel taj proces snimanja i editovanja meni više odgovarao u ovom trenutku za TikTok nego za YouTube. Tako da evo me ponovo nazad. Danas ćemo se vratimo sa jednim vlogom. Potrudit ću se da ovo bude najbolji vlog do sada, da nadmašimo sve ove ostale vlogove koje smo pravili. I što se tiče snimanja, i što se tiče edita, i uopšte cijela organizacije klipa. Tako da nećemo da gubimo mnogo vremena ovde, već da pređemo na uvod. Trenutno je među 10 i 11 sati, ne znam ja više. Zašto sam ustao u 6 ujutro, gledam UFC meč između Paulo Costa i Israela Adesanje. I naravno, Israela Adesanje je pobedio, što ja nisam očekivao, jel te? Teška vremena, prijatelji. Jao ih odnije. Sve u svemu na moje veliko razočarenje, Paulo Costa je izgubio i učinio je da moje ustajanje u 6 ujutru bude besmisleno. Svakako nisam teo da spavam posle toga, kad sam se već razbudio, imao sam oko 6 sati sna, što je kao ajde, ok, dovoljno. Danas imam utakmicu protiv Novog Beograda, tako da želim da budete sa mnom tu kroz ceo dan da vidite kako sve to izgleda. Već sam doručkao, pojao sam jaja, tako da idemo dalje u nabavku nekih namirnica koje će nam trebati za ručak i da pokupim torbu za trening koju sam zaboravio kod brata. Ajmo da krenemo. Možeš jednu plaču. Malo više. Može, tako. Jel imate batake bez kostiju? Ima, ne? Pa dajte mi još pola kila bataka bez kostiju. Pa najče, prijatno. Hvala puno. Uđenje, prijatno. Stigao sam iz prodavnice. Kupio sam sve namirnice koje mi trebaju danas i sutra. Pa da, danas i sutra. Uzeo sam neke pileće file, neke batake. Nešto ću spremam pre utakmice, nešto ću spremam posle utakmice. Sad ću da ostavim ovdje još malo da se odmorim. Da se opustim, tačnije da se odmorim jer nisam umoran. Da se malo opustim, odem do brata da uzmem torbu koju sam zaboravio. I onda spremanje klope i polako na utakmicu. Sad je oko 11:30. Ne gledajte, onaj sat nije tačan. Utakmica je u 5 sati popodne, meni je skup u 3:30. Znači treba budem tamo u 3:30. Ješću negde oko 1:30-2:00. I to je to. Ništa ljudi, došlo je vreme za spremanje obroka. Sad ću pravimo piletinu i pirinač sa povrćem. Sad je oko 1 sat, znači ću jesti negde oko 1:30-2:00, a u 5 je utakmica, tako da taman to mi je nekih skoro 3 sata pred utakmicu, taman da stigne to da se svari, a opet da imam energije za utakmicu. Sad sam pomešao malo dekstroze i vode da imam da se hidriram do utakmice, tačnije sad sada napred utakmicu ću prestati da pijem vodu. Da se ne bi naduo kao žaba neka. I to je to, ništa, sad čekam drugara da dođe. I onda ćemo malo da analiziramo neke prošle utakmice i spremni smo za polazak. Ideš u vlog, sine. Vlog? Vlog? Ništa nisi? Čokoladnim lekcijom, evo. A ja mislim za vlog, brate. Malo vlogić ovo, ono, malo čokolada. Kako si ti samo, brate, profesionalac? Pogledaj ti, brate. Brate, ovo je pio Adesanja kad je dobio kostu, samo da znate. Znači, ovo je pio. Baš taj Dukatov, a? Baš Dukatov. Zato ga i prebio. Kravica, be, na tu sliku, be. Popi, dale!
Upravo sam tegao kući sa utakmice, stavio sam batake u rerno da se peku, pošto sam malo kratak sa vremenom, a imam neki razgovor na Skype-u za posao, tako da moram to da završim, sve mi je knap, bukvalno, i posle moram da idem do grada. Tako da nisam ništa snimio do sada, utakmica je prošla super. Pobedili smo, naravno, to je bilo kao i očekivano, igrali smo protiv Novog Beograda, to sam već rekao, ok, što se ponavljam. Nebitno, sve u svemu, sve je prošlo u najboljem redu. Zadovoljan sam kako sam ja odigrao, zadovoljan sam kako je ekipa odigrala, sve je bilo super i spremamo se sledeće nedelje za Zvezdu, što će da bude pravi okršaj. Tako da bukvalno se tresem koliko sam umoran i gladan i sve, namo što vidite, odgledam veze. Sve u svemu, da. Izvrštam vas kasnije kada budem otišao do grada. Pozdrav. Bukvalno sam bio previše gladan, tako da sam zaboravio da vam snimam kad sam jeo, kad sam počeo da jedem, to jest, tako da vam sad snimam samo ove ostatke. Bukvalno sam se tako dobro najeo sada, da se ne bih pomerio odavde. A mrzi me da treba idem do grada, a jako me mrzi. Sad je 10 sati, ja planiram do 12 da legem da spavam, ali vidjet ćemo ići šta će od toga biti. Ništa, ljudi, došli smo do kraja vloga. Mislim da je bio jedan od najdužih i, bože, najdužih, najkraćih i najbespoentnijih vlogova do sada. Videli ste kako jedem na danu utakmice, videli ste kako se uopšte ponašam na danu utakmice, kako to sve izgleda. Nisam mogao mnogo da snimam. Iskreno, budem malo izašao iz navike da sve vreme snimam oko sebe šta se dešava. Ali polako ulazim. Ulazim u priču, nemoj da se brinete. Sve o svemu što imam da kažem, dan je protekao onako kako sam hteo, sve je bilo u najboljem redu. Nisam učio od grada, da što ne vidim na oči, bukvalno, samo što ne zaspim 11 sati je. Idem da legnem, da se odmorim, da ustanem ujutro rano. Sutra idem opet sve iz početka, da duše nema utakmice, ali ima treninga. A i odlučio sam kao svojim nekim zdravim načinom života da počnem da vozim bajs, da ne idem nigde kolima. Što iskreno iziskuje dosta energije, tako da vidjet ćemo kako će to da prođe, za sad ide okej. Ništa onda, uživajte, ljudi, pozdrav!